Dobro jutro, za malo da kažem, nije još, odnosno jeste jutro, bi prošlo jutro, 9 časova već je i 23 minuta, svi smo ustali ovde, boga mi podavno, garantujem i za našeg sagovornika, sa nama Milan Stanković, osnivač, predsednik i trener, rukometnog kluba Nemanjić, ostaje još da zaigraš i da sve funkcije u klubu objediniš. Ako mi dečaci budu dostigli taj nivo da budu da, u seniorskoj konkurenciji, kao što sad imamo devojke koje se takmiče u tom seniorskom uzrastu, u toj prvoj ligi Zapad, centralne Srbije, odnosno Srbije, tako da zašto da ne? Za sada još nije do... u seniorskoj, nemoj ženskoj, da igraš, zadovoljan, ali eto, evo ideje. Sjajna ideja. Da, rukometni klub Nemanjić, 2017. je počela ova ta priča i boga mi, onako, za poslednje to neko vreme, mnogi kubure sa tim selekcijama, pa mnogima i seniorska jedna, i previše, što bi se reklo. Međutim, ti si svako hrabro uhvati u koštaca tim, da tako kažemo, izazovom i eto, kod tebe treniraju pored seniorki i niže kategorije, kako mlađe kategorije, muški, tako i ženski. Tako je, tako je, znači to si lepo sve rekao i jeste izazov jedan neverovatan, ali lep. Čim si u sportu, čim radiš sa decom, stvarno je, to je fenomenalno, daju ti uvek tu povratnu energiju, daju ti lepu energiju, tako da zadovoljstvo je raditi sa tom decom, pogotovo da radiš sa decom koja žele i hoće i vole sport. Tako da kako oni napreduju, tako napreduješ i ti sa njima kao trener. Novo iskustvo, tako da imamo, znači, te mlađe kategorije, pored seniorki, kao kako si rekao, imamo dečake uzrasta do 12 godina koji igraju trenutnu ligu, igraju ligu tih mlađih kategorija. Te od 12 do... To je do 12 godina. A do 12? To je do 12 godina, da, da, da. I oni sad, znači, igraju tu ligu, takmiče se da izbore plasman za centralnu Srbiju, Superliga centralne Srbije, nakon toga ukrštuju se sa ostalim grupama iz drugog okruga, tako da nakon toga mogu da se plasiraju i na državno prvenstvo. Tako da već devojčice do 14 godina, koje isto se takmiče u toj ligi mlađih kategorija, oni su izborile taj plasman, znači bile su u toj podunavsko Vranjačevskom okrugu, ta liga je bila i oni su izborili plasman u viši rang, odnosno Superligu za devojčice do 14 godina i tražimo sad i Bože zdravlje da izborimo plasman na državno prvenstvo. Dobro, slušajući sad što pričaš, često za trenutak zapravo zaboravim da su u pitanju zaista klinci i izgleda mi kao neko seniorsko takmiče, ukrštaju se lige. Pretpostavljam ipak da je tu akcenat na tom bavljenju sportom. Plasman je lepo, i moraju okačiti im neku medalju i ovo ono, ali oni su još u tu nekom uzrastu kada nisu još ni savladali sve elemente te igre. Moram pre toga da se vratim, znači nemamo samo taj uzrast, znači do 12 godina, znači imamo i uzrast od, ajde da kažem, od 6 do 12, gde oni, to su baš deca, učenici od 1. do 4. razreda ili do 5. maksimum 6. koji se bave samo mini rukometom. I onda, znači, to je Liga Podunavsko-Braničarskog okruga, stalno su putovanja, Smederevo, Petrovac, Veliko Gradište, naravno mi smo ovde isto domaćini, tako da na kraju te sezone, na kraju takmičarske, ajde te sezone, da kažem, mini lige, u mini rukometu, sva deca bukvalno dobiju medalju. Tako da to jeste poenta, znači da oni, eto, budu na kraju nekako nagrađeni tim svojim trudom i da uživaju jednostavno u sportu, jer interesantno je da u toj ligi mini rukometu tu nema rezultata. Znači, poenta je da se deca zabave, da se igraju, da uživaju na terenu. Da imaju taj neki takmičarski moment. Nema ono, ti moraš da igraš, ti ok, sedi na klupi, ne, nego svi igraju, svi uživaju i svi jednostavno zabavljaju se. Jesi imao prilike da vidim, ajde sad da ne kažem koji je sport, reći ću samo da je najpopularniji sport kod nas je ovo, gde sam vidio te neke mlađe kategorije i sad ponašanje i tih ljudi i roditelja i ovog
gde izgleda kao da je finale Lige šampiona. Da, jeste, upravo to. A on, ovaj, što bi se reklo, igrač taj, sad ne vide, ovaj, oni koji nas ne vide, ovaj, da, pošto ovo ide na radiju i ide video stream, ali zaista ima metar i žilet mali, jedva su mu našli dres i, i ovaj sad na njemu pritisak kao... Dres na njemu, da, da, mislim da je poenta ipak da, da, da se da, oni da. Zabavljaju, jer ako tada krene ona vika i dreka na njega, boga mi, ne znam koliko će ali on zavoliti taj film. Ali to je upravo posle dete se gubi tu. Jednostavno više ne uživa u sportu. Gde on vidi svog roditelja kako se nervira, trenera isto, znači trener mora da bude pedagog, mora da da primer detetu, znači mora da stvarno da ga uputi, da, da, da uživa jednostavno. Kada kada uđe teren, u seniorsku kategoriju, onda može da se nosi s pritiskom, ali tak, onda je i formiran igrač koji nema tajne jest, u rukometu. Jeste, i prošle te kategorije, tako da... Ja to moram da, da priznam i to, i boravio sam na jednom od tvojih treninga, zaista sve to deluje. Ono kao što bi se rekao Branko Kockica i, i, i ovaj drugari, hvala, da. Što bi se kazalo, tako da ovaj, eto, drago mi je da, da to sve tako izgleda i da tu nema neke tenzije kada su ove te mlađe kategorije u pitanju. Opet da te vratim na 2017. recimo, kako je počelo, šta je, koja je prva selekcija bila? Pa to je upravo bila, to sad devojčice koje su trenutno u seniorskom uzrastu, aha, znači to je bila 2004. godište. Dobro. Ovaj, znači eto sad, na primjer, te devojčice, neko, jedno od njih ima se danas puni 17 godina, tako da koristim ovu priliku da čestitam Jeleni Nikolić ovaj, srećan rođendan, da je čestitam rođendan, tako da... Ovaj, da, čestitke Jeleni, da, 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 da. Svaka čast, 17 godina 17 u sportskom godine, danas, okruženju. Da, da, jeste, jeste, stvarno. Znači, jer danas imaš trening, samo i reći. Danas imamo trening, tako. Hoće neki tako, program to da bude, verovatno. Pa vidjet ćemo, Jeleni, ne, znam, ne znam da li su nešto... A možda sam ja neko iznadženje, ovaj, izlanuo se. Ne, ne, neće ništa. Ostaću ne. Da. Tako da sve to krenulo upravo zbog njih, jer ja ajde, moram da napomenem da predajem i fizičku u osnovnoj školi u Karadžić, s kojom imam stvarno lepu saradnju, čak imam i zvanično partnerstvo sa osnovnom školom u Karadžić. Pa si to možda i vrbovao ne, nekih deca. Pa da, tako, znači krenuo sam sa tom pričom kao sekcija. Međutim, školska sekcija. Da, školska sekcija rukometa, međutim kad sam video ove koliko deca su zainteresovani za taj sport, rekao sam zašto da ne, i onda sam postavio taj neki cilj, izazov, kako smo rekli na početku, da, i ovaj, onda sam osnovao rukometni klub Nemanjić, ovaj, eto te 2017. godine, tačnije 26. februara, i ovaj, do danas, eto, imamo te, znači, selekcije koje su prošle ovaj, ligu mlađe kategorije, i eto, ta deca, odnosno te devojčice koje su krenule od početka i stvarno kojima sam stvarno zahvalan i zahvaljujem se i ovim putem, ovaj, de, da nije njih, ne bismo ni mi bili danas ovde. Jasno, opet ću ti vratiti na ovo što si rekao da si profesor fizičke kulture, nastavnik fizičke kulture, ovaj, i tu sad možeš možda i najbolje ti i tvoje kolege da daš odgovor na pitanje, ovaj, odnos onih osoba koje se bave sportom po polu, da li su tu povlašćeni muškarci, odnosno dečaci ili devojčici, ko se više bavi sportom i onim rekreativnim i ovaj, takmičnim. Pa eto, interesantno, interesantno da ovaj, od početka, znači od osnivanja, od 2017. godine, uvek, baš što se tiče našeg kluba, uvek smo imali veći broj devojčica. E sad, naravno, moram da napomenem i saradnju sa Marinom Maljković, koji je deni tvorac ovaj, Instituta za ženski sport. Naravno, govorit ćemo i kasnije o tome, ali ovaj, kako sam napravio s njom saradnju, znači naravno raste taj broj devojčica, ali takođe raste i broj dečaka. Da, jer tako negde što moje se tiče vizura... mene, izvini sa što te prekne, znači što se tiče mene, odnosno rukometnog kluba Nemanjić, uvek imao veći broj devojčica. Dobro, vi ste usko bili vezani da, za... Da, vi ste da, generisali da. Devojčice, ali hoću ti kažem, moj utisak je kada tu neko prolazi pored sportskih terena, da je uvek tu više onih, što bi se reklo, u kraju sportskih terena, da, da, za da. Basket, za mali futbal, za ovo, uvek je negde više tu dečaka nego, de, nego devojčica. Pretpostavljam da je to bila i neka ideja vodilja za Marinu Maljković da osnuje ovaj institut za ženski sport, da eto, sigurno motiviše što veći broj devojčica da se, da se time bave. E sad, da krenemo na tu ovoj saradnju, kako je došlo do toga da jedna Marina Maljković, ćerka proslavljenog Božidara Maljkovića i sama proslavljena ovaj, selektorka naše košarkaške ženske reprezentacije, dođe na tvoj trening.
Pa moram prvo da se zahvalim Ani Miljanić, koja je, znači... Da, sadašnja narodna poslanica, da, bila tako, je i u Šangradsku veće za sport. Da, sport, tako i stvarno zahvalan sam i mnogo, jer i prošle godine, znači, omogućila nam je uslove da mi treniramo, tako da ona je bukvalno bila taj spoj između Instituta za ženski sport i rukometnog kluba Nemanjić, gde je ona organizovala taj dolazak Marine Maljković zajedno sa Jelenom Arunović, Dajanom Butulijom. Vrhunske dame. Da, vrhunske, stvarno. S njim imam baš lepu saradnju. Tako da jednostavno veliko je zadovoljstvo bilo da takva ličnost kao što je Marina Maljković da prisustvuje mom treningu, odnosno treningu rukometnog kluba Nemanjić, da pogleda kako devojčice treniraju, kakve uslove imaju, naravno. Tako da kažem, veliko je zadovoljstvo, stvarno, naravno, i upoznati se sa takvim ličnostima i biti deo te priče. A i to je jedna velika referenca za tvoj klub, ja bih rekao, pretpostavljam da one dobro se raspitaju pre nego što se sarađuju sa nekim klubom, dakle, motiv njihov je bio što ti ne naplaćuješ tim devojčicama, a negde i tu ideja vodilja njihove priče da besplatan sport, odnosno besplatno treniranje za devojčice bude širom Srbije, ne samo u sportu kojim se ona bavi, ona je košarka, a ti si u rukometu. Upravo to, njena ideja je da omogući devojčicama uzrasta od 1. do 8. razreda da se besplatno bave sportom. Sad, dalje je to rukomet, dalje je odbojka, dalje je košarka, znači jednostavno je to, kažem opet, meni je zadovoljstvo što mi smo jedini klub u gradu, u našem gradu, gde postoji ta saradnja sa Institutom za ženski sport, koji je jedini tvorac Marina Maljković. Jasno, i sada dolazimo od toga, vi trenirate u sportskom centru Požarac, ostale selekcije, snalazite se, tako, teško je za treniranje. Dosta vas je, mnogo vas je. Mnogo nas je, da, Bogu hvala. Kažem, mnogo je kad tuku, nikad nije mnogo, da, dece na trenizima, da. Pa kao što sam malo pre još napomenuo, rekao, imamo partnerstvo sa osnovnom školom Vuk Karadžić, tako da tamo treniraju i dečaci, devojčice. Njihovi školski savi, da. Da, i naravno imamo i saradnju sa osnovnom školom Sveti Sava, tako da tamo imamo treninge tih mlađih selekcija. Naravno, senjorke treniraju jer zbog te veličine, dimenzije terena koje moraju da budu tako kao što su na utakmicama. Tu su povlačeni malo i odbojka i košarka i mali futbol može gde god hoćeš, ali da, vi morate da imate tačne dimenzije u senjorskom konkurenciji. Da, tako, 40-20 su dimenzije, da, tako da, a jedino... Zbog napada skrija. Tako, zbog napada, da, s te širine, upravo to. Tako da, Dobro, Milan, reci mi, kad bi sad onako napomenut pokušao se prebrojiš koliko osoba u ovoj priči RK Nemanjić, onih koji treniraju, članova, da, na to mislim, koliko je ta cifra? Pa neka optimalna cifra je oko 80 članova. 80? Duša, što bi se rešlo, da. Malih predivnih duša. Si privolao rukomet, zaista. I upravo to je i cilj generalno, da se omasovi ovaj sport rukomet kod nas u našem gradu. Jasno. Kada je seniorska selekcija u pitanju, koje je to rang takmičenja, kako vam ide, koji ste na tabeli? To je prva liga Zapad žene. Kad bi brojali od one super prve lige, koliko je to rang? Pa to je neki drugi rang. Drugi rang? Drugi rang takmičenja, da. Dakle, ako uđete u viši rang, idete gde? Ide u Super B ligu, pa onda i Super B ligi ide se u Super ligu. Dobro, znači ono treći rang, ako bi recimo... Dobro, da, ali zvanično kad se navodi, znači to je drugi rang takmičenja. Da, da, ali kad bi išli iz ligi u ligu, onda bi trebalo dva puta da budete šampioni da bi ušli u... Dobro, da, to je onako dosta respektabilno. Pa, fino, da. I koje su ambicije, koje ste sad trenutno na tabeli? Pa, trenutno smo peti na tabeli, ali i nemamo još uvek te ambicije da napadnemo Super B ligu. Da, jer to su, kao što sam rekao, to su devojčice od 16-17 godina i mlađe. Znači, imamo i devojčice koje igraju u seniorskoj konkurenciji sa bukvalno ženama od 30-35 godina. Da, može majka. Da, može, ali bukvalno, znači, to su neke devojčice koje imaju, koje su 7-8 razred, a takmiče se u seniorskoj konkurenciji. Jeste, to je baš teško. Jeste, da. Tako da ambicije postoje, naravno, ali za ovo što se tiče ove sezone,
jednostavno cilj nam je da se uigravamo, da one sazre, da se opuste na terenu, da uživaju naravno u igri i da budu obučene za kasnije, kad sazre kao igrač, da mogu da onda napadnu taj viši rang. Znači da, idete onako što ali naravno, dugoročan cilje, plan. Da, upravo to. Dobro, svakom klubu je dugoročan plan da bude jednog dana šampion, niko upravo ne bi trenirali. Naravno, da. Ali ovo ne želiš da preskačeš stepenicu. Ne, nikako, da. Pogotovo ne sa ovom decom, jer kažem, jednostavno želim da idem stepenik po stepenik sa njima. Evo, pored tebe, ko još trenira? Trenira Milica Jeremić, on je isto te pojačanje iz Dubaja. Tako, iz Dubaja, jeste, da. Dobro, da, ta iskustva su vratno nemerljiva. I mnogo mi je drago što je izrazila želju da radi sa nama i da se usavršava, da napreduje. Takođe, kažem, ona je profesor fizičkog vaspitanja, pedagog, dobar trener, kažem, želi, hoće da se usavršava i da napreduje, tako da dece naravno vole, ona voli decu, taj rad sa decom, sa tim mlađim uzrastima, tako da nadam se da će još veći broj nas da bude trenera koji žele da se usavršavamo i da radimo sa decom. Pretpostavljam da je to zbog njih. Apsolutno, pretpostavljam da ova epidemija korone nije ti pomogla sportu generalno, to je vjerojatno jako izazov ispoštovati sve te mere i trenirati i takmičiti se. Upravo to, jer jako je bilo teško održati taj takmičarski trenažni nivo. Jer eto sad su bile ove takvi uslovi da na primjer nismo mogli da treniramo u osnovnim školama, tako da smo morali da naravno te neke mlađe selekcije, mini rukomet, da ne da zapostavimo, ali da smanjimo taj broj treninga, tako da, ali nadam se da će sve to brzo da se završi. A opet postoji ta neka stavka vezana za same utakmice, utakmice bez publike je zatvoreni trening, što bi se reklo. I ja sam siguran da uzevši obzir da su sve požareljanke, pretpostavljam, da bi imali dosta publike, što kaže, neka dođu po dvoje iz kuće, pa eto vama punih tribina, i to jeste jedan hendikep. Kako nije, jer naravno, eto oni su, znači, i osnovna i srednja škola, te devojčice, tako da ima dosta drugari i drugarica koje bi želeli da ih vide na terenu kako igraju. Da ne vidi tata i mama. Tako da nedostaje publika, sigurno, svako da nedostaje publika. U svakom sportu, ali evo kažem, taj klub koji generiš isključivo lokalne igračice, on je uvek ima više publike nego ovaj drugo. To je i poenta, da stvarno naša deca da igraju i da predstavljaju svoj grad. Jasno. I sad ja negde vidim i želim da mislim da neko slušajući ovo što mi pričamo je poželao da se priključuje ovoj priči zvanoj rukomet i rukometni klub Nemanjić. Sva deca su pozvana. Da, kako to mogu da ta pozvana deca ostvara, da. Da se jave na trening i posle neki telefon. Naravno, mogu da ostavim broj telefona, mogu da kažem svoj broj telefona. Ima i na društvenim mrežama. Ima i na društvenim mrežama. To je onda na Facebook, tako je, da. To je penal, što bi se tako je. Ali uglavnom, znači, imamo za te početnike, trenizi su ponedeljkom, sredom i petkom u osnovnoj školi Vuk Karadžić, od 6:30 do 6:30, tako da mogu slobodno da dođu, da se jave, da probaju i naravno nadam se da će da zavole taj sport. I to je uzrast, govoriš i onim mlađim kategorijom, pa da, to je od koliko godina, onako upitno, od 6 do 10 godina. Znači od 6. godine već može da... Već može, da. Već može naravno i sa 5, ali to je, ajde da kažemo, znači od prvog razreda. Znači od prvog razreda osnovne škole. Veći akcent pretpostavljam na druženju nego na samo rukometu. Na samo igre. Jeste. Milone, hvala ti puno. Hvala vama na pozivu. Pratimo rukometu. I kako se razvija ova priča, eto, pozivamo devojčice, ali i dečake, nema tu diskriminacije, mada eto, možda malo više devojčice. Pa dobro, zbog instituta za ženski sport. I zbog toga, a i zbog toga kad ja prođem pored terena da vidim ovako jednom, bar da vidim da ima veći broj devojčica. I onda ću da fotografišem to i ponovo te zajedno da kažem, evo naša priča je uspela. Ipak je uspela, da. Naravno, pozivamo i dečake i devojčice da
da dođu i da treniraju i da se igraju, da uživaju sa nama na, na treninzima. Čuli ste, rukomet je jedan od sportova koji ako najtoplije preporučujemo, ali koji god odaberete i koji god, za koji god da otkrijete da imate afiniteta, nije ovaj... Bavite se sportom. Bavite se sportom, tačka. Evo, sad govori nastavnik fizičkog iz tebe. Moraju da se bave, da moraju da budu u pokretu. Jeste, naročito sada, ovaj, kada nema ni časova fizičkog. Upravo da, to. Da. Ali to je neka druga... Kad ne može da se kontroliše. To je neka druga tema, da, to sam da, isto, isto mislio da te pita, nema baš mnogo vremena, pa ćemo sledeći put sledeći da vidimo put obraz, kako da. Izgledaju ti časovi fizičkog preko Google Classroom. Da, da, Classroom, tako i učinjamo. Hvala ti još jednom na izvanu vremenu. Jeleni, je tako, srećan rođendan. Jeleni Nikolić, da. Jeleni Nikolić, srećan rođendan. Hit Radio i svi slušalci zajedno ti ove čestitaju. Nemaš nikakvo iznenađenje na treningu, to nemoj, ne, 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 nemoj da se nadaš. Ne radimo mi to, jednostavno ne. Jeste, to, to nemoj uopšte. Ne posvećamo pažnju ovaj tome. Ako bude nešto, ne, ali teško. Ako, ne znam, nisam u toku. Jeste. E, hvala ti puno. Još jednom imamo još 15 minuta jutarnjeg programa Nedremanje za današnji posljednji dan ovaj meseca marta. Sutra je april, ali nije šala. Sa nama je bio Milan Stanković, inače predsjednik, osnivač i trener rukometnog kluba Nemanjić. Hvala ti, Milan. Hvala tebi sad.